kanal Eksplozije vam prikazuje. Mina se izvinila Ani, kajem se, vi niste to zaslužili. Ana Korać je videla utučenu nekadašnju drugaricu Minu Vrbaške na žurki, te joj je prišla, kako bi je raspoložila. Ovo je obradovalo Minu, koja nije u dobrim odnosima s Anom zbog svega što je iznela o njoj u Zadruzi 2. Izvini, molim te, govorila je Mina, dok ju je Ana grlila. Zatim je Mina još jednom prišla na žurki da istakne koliko se kaje, te joj je priznala da bi volila da ponovo bude bliska sa njom i Davidom Dragojevićem. Kajem se, imam isto pokajanje za vas dvoje, vi niste to zaslužili, to je nešto u meni što postoji. Volela bih da budete tu pored mene kao što ste bili prošle godine, govorila je Mina. Meni nije problem da budemo, istakla je Ana. Imam najbolje mišljenje o vama, izvini za sve, sutra ćemo da pričamo. Znam da ti ne znači izvinjenje, ali možda bar malo, pričala je Vrbaški. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.